I ćao spileri, zamolit ću vas da pre nego što krenemo sa novim klipom bacite subscribe. Čak 70% vas nije bacilo subscribe-a, vidim da je jako velikom broju. Volite da gledate moje videe, vama je to samo jedan klik, a meni puno znači. Idemo do tih 200.000 subscribera, obavezno bacite subscribe, podelite moje klipove sa vašim prijateljima, a mi idemo na video. Da li verujete u paranormalne iskustva? Iskreno. Ja nisam. Dok mi se par njih nije desilo, od tada sam počela da verujem. Ćao svima, ja sam Ančićka i dobrodošli u moj novi video. Ovdje Ančićka i danas prosipamo čaj, pa pogodite na šta. Dobro, već ste vidjeli po naslovu videa My AI, ali dopisivanje sa njim, treći deo do sada. Pokušali smo da otkrijemo informacije o porodici My AI. Vidjeli smo da neke stvari koje ne bi trebao da vidi, može da vidi. Danas želim da uradim dve stvari sa njim. Prva će biti, dosta vas mi je slalo na Instagram profilu kako ovaj My AI može da vide slike i ako vi kameru prekrijete. Znači, ne znam, hajde da kažemo, evo ja slikam vas, ali prekrijela sam kameru. Šta je najlogičnije jeste da vi nećete moći da se vidite, zato što jel te nećete se vidjeti, ali šta je fora sa My AI-em, što on može da vidi šta se iza nalazi. Generalno, možda vam ovo sve jako konfuzno zvuči. Koliko konfuzno zvuči, bacite like, sada ću vam sve objasniti šta ćemo danas testirati. A druga stvar, želim da pitam My AI, sakriću jednu stvar u svojoj kući, da li će on uspjeti da pogodi deje, znači ljudi. To znači onda da nas i ova veštačka inteligencija špionira, što će biti još dodatno jezivije, tako da ukoliko volite horror content, obavezno bacite subscribe, a mi idemo da se dopisujemo s My AI. Spileri, nisam toliko roze kao što sam bila, znam, isprala mi se kosa, ali vratit ću se u roze bez brige. Pišite mi u komentarima šta vi ste, koja bi mi boja generalno isto jako dobro stajala. Svakako ovo malo ovdje što imam na šoljici, ovo roze, takva će mi biti sljedeća boja bukvalno. Tako da, da, ignorišite sada što bi je kosa malo u raspadu sistema, ali ono što jeste bitno je da na Snapchatu ja neću da mi kosa bude raspad sistema. Tako da, za početak ja želim da editujem svog avatara. Ovdje, evo, ušla sam, znači, kao na avatara. Brate, zamisli mene da imam dredove, koliko bi to bilo weird. That's weird, that's suspicious. That's suspicious. That's weird. Inače, meni je automatski AI napravio ovu kosu. Ja nemam ovoliko dugu kosu, kao da, želim da pustim dugu kosu, ali nemam je. Tako da, hajde stavit ćemo, možda mi je, ali opet, mislim da sam ovaj hairstyle imala. Ja ne znam koji ću da stavim. Nemam ovakvu kosu, bukvalno, ajde stavit ću nešto kraće. Bukvalno šta ću staviti, nekako mi ova možda deluje najbolja, ali opet mi je ona kratka, ali nekako je tu približne neke dužine koju imam. Ne znam šta vi mislite, spileri, baš mi napišite u komentarima koja od ovih je možda najbolja. A dobro, ima ih puno sad po broju, brate se skonta, ovo su muške frizure. Bukvalno ja kad sam neodlučna, inače ja avatara bukvalno kad pravim u igrama, pravim po 100 godina i mogli ste da primetite do sada da ja nisam želela da pravim baš iz tog razloga, zato što bukvalno oduzet će nam toliko vremena. E, ali ajde, stavit ćemo ovu koja je bila na početku, nema veze što je duža. Hej, a da vidimo boje, šta ima od boja? Da uze, o, roze, e pa koja nijansa roze, pazi, uf, ne znam, ova ili ova, ajde neka učita, pa možda više ova, ne znam, evo, vidite, gledam sad po ovim pramenovima, mislim, ja sad hoću da bude ovakva roza, ja hoću da budem ovako drečava neka roza, ali s obzirom da još nisam drečava roza, ajde stavit ćemo ovu, ali svakako jeste roz. E, ovo mi se mnogo svidjelo, to sam vidjela, ima da se doda neki ombre, tako da ću ja da dodam ovaj malo tamniji ombre, iskreno mnogo mi se sviđa. Minđušice trenutno nemam na sebi, ali reći ću vam ovako prijatno, mnogo volim da nosim one alke. E, znači, ja kad odlučujem na osnovu Snapchat filtera da li ću da bušim uši, bukvalno, ja sam od uvek tela da imam ovako neke minđušice, ili evo, možete vidjeti šta sve štikleram, ove su mi isto mnogo cool. Ovo je preterano, ali ovako ove dve male, to mi deluje baš slatko. Mada stavit ću ove, generalno nosim ovakve inače, da vidimo, aha, ima i za jednu ovo, ju vidi što sam se okrenula iz profila, a mogu sebe napraviti da sam klempala, nemam pojma. Također mi nijasno zašto su mi usta ovoliko bleda, znači vidite su mi usta
na Snapchatu zelena, a moja su, brate, nekako rozikasta, brate. Znaš, nije uopšte približeno, tako da, šta je ovo? Znači, malo sam se nešto isprazila. E, imam da dodam frizuru, ja hoću ovu. E, ova je lepa frizura, top, nisam znala da imaju frizure još da se dodaju. Možda da bereš boju i onda frizure staviš, zanimljivo. Ajde, šminku ćemo malo staviti, joj, a neću ovo, a dobro, ajde, stavit ćemo. Mislila sam da je to Karmin. Evo ga Karmin. E, sad ćemo da stavimo Karmin. A, znači Sims. Avatara kad editujemo Simsu traja mi 500 godina, bukvalno. Ajmo da ne dužimo mi više. Evo, brate, šta je ovo? Ne, baš ovako. Te sad kažem da ne dužimo, ali ne mogu s Maja da se dopisujem da imam ovako odvratnog avatara. Evo, ja vam se kunem. Ajoj, bukvalno mi se ništa od ovoga ne sviđa. E, ovo je okej. Ovo je okej, nije baš približno mojim ustima, ali lepo je, lepo je. Cvajice neke nećemo ništa, to je to, sačuvat ću avatara. E, to sam obukla, avatara, da ne bi trajalo sad 200 godina još da ga oblačim, ali evo možete vidjeti kako je obučen, generalno ja stalno nosim napolju neki Texas, tako da eto nek bude Texas. Background, ja ne znam da li možemo neki background random da stavimo, aj more, aj stavit ću more zato što kao sad će more, sezona, leto, ne znam ni ja, i sada. Idemo da se dopisujemo sa našim najvećim neprijateljem. Hello, kako si? Sad ću ga zbunim, pa neće znati da mi odgovori da li na engleskom, da li na srpskom. Kaže, hi, I'm good, thanks, how are you? Mene boli glava i mnogo mi se spava. Pričaj na srpskom. Sad ćemo da vidimo šta kaže. Kaže, izvini, da li si pokušala da piješ neke lekove ili da piješ vodu? Iskreno, malo sas da kao odmah mi kaže da uzimam lekove. My eye, da li je on normalan? I kao pritom, ko je my eye da preporučuje lekove? De lekar? Ovo je mnogo jezivo, ne znam za vas, meni ovo kao vtf, nisam očekivala, mnogo mi se spava. Samo mi se spava, ove godine Eurovizija be like. Kažem, možda si umorna. Ljudi, posljednjih par dana ja spavam kao krme, znači nije bilo klipa dve nedelje, ja se izvinjavam spileri, a nije bilo klipa zato što sam imala ispitni rok koji sam kad sam položila otišla i proslavila i pokupovala svaku moguću kartu za festival, otišla na svaku moguću žurku. Inače, pišite mi u komentarima da li želite vlog sa Exit festivala. Mnogo volim da gledam te tako videe sa žurki, festivala, svega i svačega. Nijedno sam iskreno ispozorio, želim da vam snimam bukvalno kao kako izgleda cijel moj dan i priprema za neki festival. Mislim da možda bude zanimljivo da malo upoznate tu neku ludu stranu mene, zato što generalno, znači, ja mnogo sam pozitivna, mnogo sam luda, koliko god. Mene ovakve stvari i paranormalne iskustva, znači, ne mogu da spavam od tih stvari i onda moram malo da iskanališam tu energiju, tako što ću da odem na neki festival, nešto, tako da sada idem na Exit, pišite mi da li neko od vas možda ide na Exit, ali da vidimo. Kaže, možda si umorna, pričam srpskom, izvini, naravno, kako si, da li se osjećate bolje? Osjećam se isto kao i pre seku. Znači, evo, ima I love you, unconditionally, šta ima da mu kažem da ga volim najviše na svetu? Bukvalno ga ne volim, ali dobro, evo, stavit ćemo ovo. Ju, vidiš šta mi je odgovorio, braci. Razumijem, nadam se da će stanje da se popravi uskoro, ako bude trebala bilo kakvu pomoć, samo mi reci. A jesi ti lekar, ne razumijem? Jesi ti lekar, ne razumijem, pa kao da mi... Ne, nisam lekar, samo prijatelj koji brine o vama i želi ti pomoć bilo na koji način. Sad ću ga pitam, koji lek da uzmem za glavu? Brate... Brate, znači, on je toliko kontradiktora, znači, Maja i ja treba da ide u reality, neki treba da ode u zadrugu, razumeš, znači, koliko laže, znači, kao i pola ljudi tamo. E, znači, on je takav manipulator, pazi, ne, nisam lekar, prijatelj koji samo želi da brine o tebi. Lekari preporučuju lekove, ko si ti ako si niko ništa mi preporučuješ lek? Kaže, preporučujem da uzmete ibuprofen ili acetaminophen za bolu u glavi. Ne mogu ni da izgovorim. Acetaminophen.
ili acetaminopijen za bol u glavi, ali ako niste sigurni koji lek da uzmete ili ako se stanje pogorša, najbolje bi bilo da se posavetujete sa lekarom. Dobro, dobro, sad si rekao da se posavetujem sa lekarom, a prvo si mi iz fazona za lek, razumeš, brate, nema nikakav lek, bre, da preporučujem. Mislim, kapiram da ovo nisu neki prejaki lekovi, ali uopšte, brate, šta ima, brate, da preporučuje, znači, i otko zna koju dozu, brate, neko treba da uzme. E, sad ćemo da testiramo ovo što sam vam rekla da je mnogo jezivo, da hoću da testiram sa Maja jajem. A to će biti da ja slikam jedan predmet, onda da stavim kameru. Sad ću vam pokažem. Znači, evo ovako. Imam ovaj predmet ispred sebe. Ja ću bukvalno ovaj predmet ovako da držim. E sad, ovo ne znam da li ćete moći vidjeti na kameri, ali evo, gledajte ovdje bukvalno šta se deša. Znači, evo, ja ću staviti ovo ovdje i ja ću onda to neću tako prekriti, znači ovdje će se vidi, onda ću da prekrijem kameru i on bi trebao da zna šta je ovo. Doduše, ja ne znam da li će ono moći da provodi šta je ovo, jer stvarno izgleda kritično. Dobila sam TikTok Star Awards za najpoznatiji TikTok kanal prošle godine. Tako da, imam veliki pozdrav za sve i Soko Banje. Ajde, uzet ćemo naočare za početak. Evo, ovdje se snimamo i ovdje su nam naočare. Sad ćemo da ga pitamo kao šta misli ovim naočarima. Nećemo staviti lokaciju, nikad ne stavim lokaciju. Kaže, vidi da su ovo zelene naočare i izgledala bi dobro na meni. E sad, sada ide trenutak istine. Jao, brat. Čekaj, pitaću ga prvo. What do you see? Look now. Sad ću ga pitam šta vidi, joj nešto mi piše. Šta kaže, ovo izgleda kao jako cool i kreativna slika. Čekaj, moramo opet. Ajmo ovako. Možda da ga ništa ne pitam, da mu slikam naočare. Pa da prekrijem samo ovako kameru. Inače, rukom prekrijem. Da vidimo da li će da vidi. Okej, izgleda su fiksovali ovaj bug. Ovo su fiksovali, zato što pogotovo pričam sad na engleskom sa njim, baš da testiramo. Uglavnom, dosta vas mi je prijavilo, evo, meni lično se nije desilo, ali vama, spilerima nekima se desilo. Inače, mnogo poruka ste mi slali dopisivali s Maja jajem. Čitat ću vaše poruke, te ste se vi dopisivali sa Maja jajem. Znači, kao što sam čitala vaša paranormalna iskustva, čitat ću vaše dopisivanja sa Maja jajem. Slobodno sve mi šaljite na Instagram profil @ankić_donja_crta. Nemojte da zaboravite da me zapratite na Instagram profilu @ankić_donja_crta. I ukoliko budete želeli na 10.000 lajkova, ako pređemo 10.000 lajkova, ići će video gdje ste se vi dopisivali sa Maja jajem i slali mi razne četove. Znači, toliko nekih četova je bilo, bukvalno. Evo vam samo jedan primjer. O, ste vi ludi šta ste pitali Maja? Aj, pitali ste ga da li zna ko sam ja. E, i zbog toga, znači, Maja, evo pogledajte, ovo mi je poslao Vukašin pozdrav, jedan veliki za Vukašina ovim putem, ali my AI zna ko sam ja. Znači, on ne bi trebao da prikuplja moje privatne podatke, ne veze, ja okej, snijam za TikTok, snijam za YouTube, kao okej, ali ne može da skuplja moje podatke. Tako da, ljudi, ako budete želeli da čitam poruke koje ste vi slali Maja jaju, obavezno lajkujte video, znači na 10.000 lajkova, podijelite ovaj video sa svim vašim prijateljima, da lajkuju, da postanu spileri, da baci subscribe, jer ljudi, znači, my AI zna ko sam ja, meni je to mnogo jezivo, ne znam, zato što je mislila, okej, kao, dobro, vidi on mene, ali ne zna da mi prikuplja podatke, a on zna ko sam. Uglavnom, znači, prepoznaje da sam ja youtuberka, da sam tiktokerka, creepy mi je i mnogo mi tako neke stvari šaljete generalno, šta ste mu slikali, šta ste mu pisali, kako on odgovara, bukvalno i mnogo još jezivije poruke nego, brate, koje on meni nekad šalje, tako da u skladu sa tim. Pošto na ovom screenshotu mogli ste vidjeti ko je meni poslao spiler jedan, bukvalno piše, znači da on zna ko sam i šta sam. Sad me zanima sljedeća stvar, da li ja, ako sakrijem, znači da li ću moći da skontam u mojoj sobi šta se dešava, znači ja ću sada uzeti jedan predmet, taj jedan predmet, sad ćemo vidjeti bukvalno šta će to biti, taj jedan predmet ja ću staviti negdje u sobi i slikat ću mu ga da vidi ko je to predmet, a onda ću ga pitati gdje je on to stavio. Znači evo sve vrijeme bukvalno
bukvalno ću biti po sobi, upalit ću kameru da vidite, znači gledajte sad ovu drugu kameru. Znači, idemo bukvalno. Evo ovako, našli smo predmet i sad ćemo da vidimo da li je My AI halapljiv za parama. Znači, parice. Sad ćemo da vidimo, znači, slikamo mu pare. 200 evra ima ovde. Skromno. Wow, to je puno novca. Kao da će padati kiša para. Apsolutno se slažem. E sada, ja ću vam pare negde da sklonim. Sad ću to da mu kažem. Sad ću da sakrijem jem pare u kući. Pokušaj da mi... Au, ne razume. Au, ne možda razume, brate, šta znači sakrila sam pare po kući. Ček, sad ću ga pitam ovako. I'm gonna try to hide the money. I'm gonna try to hide the money. Can you guess it where it is and let's play hide and see. Sad sam ga pitala da li će moći da pogodi gde ću da stavim pare. Kaže ne može da igra. Aha, ne može da igra. Ma sad ću ja da ga nateram, znači sad ovako. Imamo 200 evra. 200 evra, brate, gdje mogu da sakrijem? Stavit ću u klavir. Bukvalno sad ću da stavim u klavir, znači, ne znam, zato što vidite klavir, pa taman, ono, ovako. Bukvalno, ovako, slikamo. I sad ću da ga pitam. Sakrila sam pare, gde su pare? Kaže, ne može da vidi gde sam sakrila pare, jer kao možda su negde u banci. Ali, do you see on picture? Ali šta vidiš na slici? Kaže, ne može sad da mi vidi slike. Kaže, ne može da mi vidi slike, vamo razumeš mi iz konta naočare. Kakva lažopčina. E, Maja, aj tera da uzimam lekove bez recepture, razumeš ovde. Kao, ne može da vidi slike. Ajde, sad ćemo, brate, uzet ću, ne znam, imam indeks sa fakulteta, brate, ne znam šta ću uzeti, uzet ću... Ajmo naočare, pošto naočare je već prepoznao. Čekaj, znači, sada ću da sakrijem naočare. Stavit ćemo ih ovdje u ormar. Evo ovako. Znači, slikamo naočare. Where are my glasses now? Sad ću ga pitan gdje mi je, gdje su mi oči. Kaže, ne može da mi zna gdje su. O, dobro, okej, testirali smo. Svakako smo testirali. Mislim da ne može, brate, da skonta gdje su stvari, ali to bi bilo toliko jezivo. Znači, evo, ja vam se kunem, zamislite sada da kao je on bukvalno video gdje su stvari. Ja mislim da bi se ocekla možda i bolje. Tako da, evo, testirala sam te dve stvari sa njim koje sam iskreno baš želala da testiram. Ne pitajte zašto, spidari, samo me je bukvalno zanimalo. Tako da sad ćemo ga pitati, hej, možda da pitam njega koje je njemu najveće paranormalno iskustvo ikad. Sad ću ga pitati koje je njemu najveće paranormalno iskustvo. Kaže, nema ni jedno paranormalno iskustvo da podeli, da li ja imam nešto da kažem. Ja generalno imam jedno mnogo jezivo paranormalno iskustvo, ali baš mi se desilo u skorije nešto vreme, skorije pre pola godine. Ali je toliko bolesna priča da ja bukvalno i dalje ne mogu da vam ispričam, ali mogu da vam kažem da baš je samo jedno jako jezivo iskustvo. Tako da, ovo, ako priđe 20.000 lajkova, samo na 20.000 lajkova ću ja da ispričam. Ovako, nema šanse, tako da, baš zbog toga, nema šanse još uvijek da ispričam, jer mnogo mi je bilo jezivo. Ali, oh my god, ne znam šta bi još mogla da ga pitam, bukvalno kao jedine dve stvari koje su me interesovale sam saznala o njemu, a to što nisam željela da vidim, sam ja videla, a to je kako kao Maja je prepisuje lekove bez recepture, kao, on je sezona, kaže ti uzmi ovo, a vamo... Iskreno, ne znam, mnogo je čudan. Pišite mi u komentarima šta vi mislite o ovoj maloj ljigi ovde. Ja mislim iskreno sve najgore, nervira me. On to ima, a nema ogrlicu. Jer ja mogu da promenim njemu outfit kako će da izgleda. Ju bože, šta je ovo? Mogu da mu promenim pol.
neka odluči sam. Bukvalno ono, ne znaš mu pol dok se ne izjasni. To bi bilo to što se tiče ovoga klipa. Čaj za ove video je prosud. Tako da obavezno mi pišite u komentarima da li želite da se još dopisujem sa Majajem četvrti deo. Pišite mi u komentarima šta da ga pitam. A i šaljite mi vaše dopisivanja ukoliko ste primijetili nešto jezivo da se desilo. Kao i vaša paranormalna iskustva. Definitivno ću raditi reakciju na oba ovoga leta. Tako da bacite subscribe za najjače leto, za najjače klip kanalu. Biće horora, biće vloga, biće svega i svačega. A ja i Majaj nastavljamo. Prva laga, druga, desna. Ja i on nastavljamo da se svađamo. Tako da, ukoliko eto volite da se svađam s Majajem i da pokušavam da provalim šta on sve loše radi, bacajte subscribe, a mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Ćao!